Ah, pa, dobro večer, ja sam Božidar, ovo je još jedan live video prenos ili live druženje za Facebook grupu Kosmički čovjek, također isto imeni kanal, YouTube. Večeras ćemo pričati, družiti se malo, diskutovati, postavljati pitanja, odgovaranje i u suštini dobro se zabaviti, ja bih rekao. Evo ovako. Večerašnja tema će biti nešto što je, ajde da kažemo, posebno, ne previše posebno, ali posebno. I sad ću ja reći šta je to u pitanju. Samo da vidimo ovdje. Ovako. Večeras ćemo pričati o jednoj vrlo interesantnoj temi i dosta traženoj, da kažemo, da se opiše, objasni, a to je nešto što se zove šta to ima iznad astrala. Znači, šta se to dešava iznad tog famoznog čuvenog astrala i koji su to sve nivoi tih postojanja koji su van ovog fizičkog ili nešto drugačije od ovoga i šta se tu dešava u stvari. U suštini, da se malo bolje pojasni moj pogled na te stvari kroz neko iskustvo, tako da kažemo. Tako da to će imati veze ne samo sa tim nivoima svesti, nivoima uma, već i sa mojim, kako ih to mogu da kažem, ličnim iskustvom koje vidim da je dosta ljudi zanima i to interesantno im je. A to je kako to izgleda u stvari viši astral, kako se to božanski, ti svetovi i divna ta iskustva i šta to ima van toga, Bog te mazo, šta to ima van toga i kako to izgleda. Pa ovako, ono što bih sada mogao da vam kažem je na neki način kako ću ja početi sa svim tim. Znači, a počet ću tako što ću krenuti da pričam o ovom sada i ovdje, kao i uvek što kažemo. I to ćemo nazvati neki osnovni nivo i osnovno vreme. Znači sada kao nivo postojanja ili mesto i ovdje kao jedino to neko vreme što možemo da kažemo da postoji, ako uopšte možemo da kažemo postoji. Međutim, za vreme više može da se kaže da je nešto što je izmišljeno. A sada je to večnost. Tako da šta možemo da kažemo o tome? Evo ovako. Broj jedna stvar, znači, da li je ovo sad ovdje, što ja i ti koji gledaš ovo, da li je ovo sad ovdje neki duhovni svet? Kakav je ovo svet ovdje? Je li ovo svet nekih fizičkih predmeta, nekih tela? Je li ovo svet ljudi, životinja? Je li ovo svet bogova? Drugim rečima, čiji je ovo svet? Kakav je ovo svet? Šta je bre ovdje? Razumeš? Čemu se ovdje radi? Ono što bih mogao da kažem proističe iz moje sopstvene percepcije i ličnog direktnog iskustva. Znači, nešto što bih jedino mogao da uzem za autentično i autoritet u stvari vezano za ovo ovdje, sad što se dešava. Znači ja lično, samo nešto je to gledajući kroz mene lično. Pa da vidimo kako to izgleda u suštini malo i sa strane. To bi bilo interesantno vidjeti. To u stvari je ono što se dešava ovdje. Znači, gdje se ja sada ovdje nalazim? Ja mogu da krenem da opisujem prostor u kojem se ja nalazim ovdje, međutim to nije baš istinito kad ja kažem prostor. Jer ne opisujem ja prostor, ja opisujem ovdje objekte koje ja vidim. Ili ako bi zatvorio oči, mogu da opišem nešto što čujem. Drugim rečima, ja se bavim čulima. Znači, bavim se čulima. I ono što mi kažemo, telesnim čulima. Znači, čulima od ovog ovdje tela, forme. I ako bi ja pričao kroz čula, ja bih onda pričao o tome šta moja čula meni govore i na koji način ja to vidim, kako ja to doživljavam, kako ja to razumijem. Sada, kada smo mi zaključili pod broj 1 da ono što čula vide ili čuju ili koju informaciju na meni, da kažemo, daju, onda bih možda mogao da se prebacim na jednu drugu stvar, a to je da kažem da što se tiče čula samih, čula ima jako, jako puno. Neka čula su telesna čula u smislu fizičkog tela, ono što mi možemo da kažemo
da je merljivo po nekim parametrima, znači ovo ovdje sad što može da dodirne jedno drugo, što može da vidi jedno drugo. To je nešto što mi otprilike zovemo fizičko telo. To je malo netačan opis, ali ajde da počnemo od toga. Znači, što se tiče fizičkog tela, sve što postoji za fizičko telo je fizičko telo. Čak neko bi rekao kako je to moguće. Ako bi sad čovjek nešto video sa svojim fizičkim očima ovako, gledajući nešto, bilo koji fenomen koji čovjek može da vidi sa očima je fizički fenomen. Sad neko bi rekao, pa to je nemoguće, može čovjek da vidi ovo, može čovjek da vidi ono. To jeste tako, to je tako. Ja ne kažem da to zaista što postoji tamo, što oči vide, da je to u stvarnosti nešto fizičko. Ja kažem da je to ono što oči tako tumače, to oni to vide tako. Znači oni to predstavljaju. Kao kad bi ja sad uzeo recimo i stavio jedan projektor. Ovdje recimo na zid iza mene što vidite. I pustio neku sliku da igra tu. Recimo neka ženska se tu vrti, igra, ide neka divna muzika, zvezde idu oko nje, nešto predivno se čuje i mi to gledamo. I sad kad bi ja pitao šta je to tamo iza, neko bi mi rekao pa to je neka ženska koja igra, čuje se divna muzika, znači neko slavlje u pitanju ovo ono. Međutim, to apsolutno nije tačno. Gledajući iz perspektive, znači onoga koji je to pustio. Znači ja znam šta sam ja tu uradio. Ono što sam ja sam pustio jednu određenu vrstu svetlosti na određenu površinu, fizičku površinu, koja liči, koja projektuje određenu vrstu informacije kroz svetlo ili električnu energiju na određeno, ajde da kažemo, na određenu površinu. I to liči nama na nešto. I zato što to nama liči na to nešto, na tu žensku koja to igra, šta mi radimo? Mi to povezujemo i kažemo to je to. A u stvari kad bi mi malo stali i pogledali, kad bi čuli, kad bi rekao pa nije to, mi bi rekli pa jeste, znamo mi da nije to. Ali mi se pretvaramo da je to tako, da bi mi uživali u tome, da bi mi to mogli da istražimo, da vidimo šta je to. Na neki način da to iskusimo. Vidite, ovo je vrlo bitna stvar ovdje, što uopšte ja pominjem ovo, kakve ovo veze ima sa višim astralom. Kakve ovo veze ima sa nekim drugim dimenzijama. Ima velike veze zato što čovjek ono što radi, vrlo često, on se pretvara. Šta to znači pretvara se? To znači da on zna šta se dešava. Ali on namjerno ulazi u tu neku igru da se pretvara da nije to je nešto drugo. Da bi on mogao da uživa u to, da iskusi to na neki drugi način. Jel pazite, svi ovo što mi vidimo sada ovdje, neko bi mogao da kažem, pa jeste, to se sastoji, to su sve neke čestice u pitanju, neke ćelije, čestice, neka vrsta forme, energije, znači to su sve, i to bi bilo tačno, apsolutno, kad bi neko rekao. Ako bi gledali strogo, iste neke analize naučne, neke analize, suvoparne naučne analize, to je stvarno tačno. Neko bi mogao da kaže, to je sve jedna određena vrsta svetlosti, energije, i to je tačno. I niko ne bi mogao da kaže, pa nije tako. Znači, realno gledajući jeste tako, ali jel vi tako vidite život ovaj, jel ga doživljavate, samo kao jednu određenu energiju? Ako se to sve određena energija, što se vi uzbuđujete oko bilo čega? Što vas nešto nervira? Pa to je samo određena energija, što nas boli dupe, razumeš? Ako je to određena energija, onda smo i mi određena energija. Znači, razumete, ono što čovjek radi, sam sa sobom konstantno, sa njegovim umom ovako tu, on određene informacije koje dobiva svojih čula, on ih filtrira, to se sve dešava automatski, i pretvara ih u nešto što on zove iskustvo i on to doživljava kao da je stvarno. Znači, mi sad možemo da gledamo neki film na ekranu, na monitoru, gledajući iz fizičke samo perspektive, posle ćemo izaći u nešto suptilnije, čisto da imamo bazu odakle idemo, ništa drugo. Znači, čovjek može izuzetno jako da se uzbudi kad gleda neki film, seriju neku. Razumete, znači, nešto što na platu, na ekranu, na monitoru, na telefonu, na šta god je u pitanju. Da to bude neverovatno uzbuđujuće u smislu da se neko uzruje, da se neko iznervira čoveče. Da ga pogodi to, da bude tužan ili izuzetno srećan, radostan. Da se uzbude u nekom romantičnom smislu. Da ga zaintrigira to da krene da razmišlja o nečemu, da ga to na neki način privuče ili odbija. Znači, interesantna stvar šta se dešava. Razumete, znači, što to uopšte nas
tangira, kad mi znamo da je to samo neki materijal svetleći koji nam pokazuje neke svetleće slike tu, koje nama liče na nešto. Kao što ovo vi sad gledate na vašem monitoru. Znači vi vidite neku određenu formu. Ali ono što je interesantna stvar, što čovjek u stvari, on konstantno stvara stvarnost u njegovu u kojoj on živi. I on to zove stvarnost. E sad, da li je to stvarno tako ili nije, ja neću da ulazim u to. Ali mi bi trebalo da znamo da čovjek, on stvara, bez obzira šta god on vidi, kakve god njemu informacije dođu, na kraju krajeva on uzme te informacije, od njih napravi ono što on hoće, što on želi. Ili na šta je primoran sa nekim, kako bih to rekao, sa nekim navikama. Na šta je navikao nešto pa onda sve uklapa u taj kalup. Ako neko navikao da je život jako težak, loš, ono, šta god vi tom čovjeku da pokažete. Na ekranu ili uživo što kažu, ili kroz prozor, da dohvati to njega, da mu da, on će na kraju kraja, on će sigurno tu da uklopi da ipak to nije baš tako dobro. Ima tu nešto loše. Ili obrnuto, čovjek koji jednostavno, kako da kažem, otvoren je za život malo više. Ne mogu da kažem da je pozitivan, ali otvoren je. Znači, dozvoljava stvari da se dese kako se dese. Ok, popravit ćemo ako treba, nema problema. Kakve god stvari, iskustva ili šta god vi da date tom čovjeku ili šta god on da vidi, on će pronaći nešto što će mu se tu, na primjer, dopasti, svidjeti ili nešto interesantno. Ako ništa nije interesantno na kraju krajeva, interesantno bi bilo da prisustvuje nečemu što mu je novo bilo, eto, pa radit ćemo nešto drugo. Razumete? Znači, mi, ljudi, znači ljudsko biće, bez obzira da li mi mislimo za sebe da smo mi telo, ili neka energija, ili svetlost, ili ili neka tehnologija, interesantna je stvar da svako čovjek pojedinačno za sebe, znači da li na nekom svesnom nivou, što znači ja to želim, ili na nekom nesvesnom nivou, što ja ne želim to, ili ja ni ne znam šta se tu dešava, čovjek na neki način on uslovljava i oblikuje te neke informacije ili tu neku energiju ili šta god on da dobije, on to oblikuje u nešto eto što on, na primjer, je njemu poznato ili što on želi ili što ne želi. Drugim rečima, on oblikuje svoju sopstvenu stvarnost. Pazite, to je izuzetno bitna stvar da čovjek to razume. Znači, na ovako neki bazičan, jednostavan, prost način. Da samo on to ili ona to, da oni to razumeju. Kakva god da se da argument za ovo sad što sam rekao, ja kažem svako ima nešto svoje i treba da gleda iz svoje perspektive, ja sam uvijek za to. Kakav god argument da se da to nije tako. Ja vam kažem, na kraju krajeva vi birate kakav će vama život da bude. Ne u smislu šta se vama dešava, kakve informacije dobijate, šta vidite, šta čujete, šta osjećate, o čemu razmišljate. To su sve neke vrste, da kažemo, informacija. Možemo da kažemo, neka vrsta informacije, kakva god da je. Ali mi smo ti koji tumačimo tu informaciju i radimo sa njom šta god mi hoćemo. Ili mislimo da možemo ili mislimo da ne možemo, ali na kraju mi to radimo. Znači, ja ne kažem da ne postoje ljudi koji su u nekim naizgled jako teškim okolnostima i situacijama. Ali ja također kažem da svaki taj čovjek pojedinačno, on bira za sebe kako će da vidi to. Koliko znate ljudi koji iz vaše perspektive žive čovječe vrlo zajeban, težak život žive. Ali kako su oni tako nasmejani, radosni, toliko puni energije lana. A neko ko živi ko kralj, ko bog, ko car, gledajući fizički, neraspoložen, uvijek mu nešto smeta, nema osmeha, nema te radosti, koja je u stvari nama jedna od najbitnijih stvari, radost, mir, zdravlje, ljubav. Razumijete, znači nije do okolnosti, do nas je, do toga kako mi percipiramo, vidimo, tumačimo to. Nema veze, situacije su skoro pa nebitne. 99,9% znači je bitno smo mi. 0,1% vjerojatno i još manje od toga su situacije. Pa vi vidite. Znači to je nešto iz moje percepcije gledajući samo, ništa drugo. Još kad bi mi skontali da mi možemo i to, i situaciju da preokrenemo, pa to je milina Božja. Što ovo govorim? Kad kažemo čovjek se pretvara. Čovjek konstantno bira. Većinom je to da čovjek nesvjesno to radi, ali to mi osvestimo tako što mi to primetimo i da kažemo pa možda može ovo da se promeni. On bira stvarnost u kojoj se nalazi.
za njega, njegovu ličnu individualnu stvarnost, što je najbitnije od svega za čoveka dok je još pojedinac, individua, dok je taj jedan. Razumete, to je najbitnije od svega. Znači, ja ne kažem da je najbitnije od ljubavi, znači samo vezano za njega samoga, za nju samu, to je to. Idemo sad dalje. Pričali smo o telima, o situacijama koje su telesne, o čulima koja su telesne, a tako. Ali mi znamo da postoji nešto još. Drugim rečima, nešto malo drugačije. Slično, ali ne isto. Drugačije. Šta je to? Šta je to je veliko pitanje, zato što po meni jako bitno pitanje. Zašto? Zato što kada mi otkrijemo nešto što postoji drugačije od onog na što smo mi navikli, šta mi koristimo, šta smo mi do sad vidjeli ili iskusili, ono što može da se desi, kad mi vidimo da ima nešto drugačije, možemo da krenemo da uporedimo. I poređenje je izuzetno bitna stvar za čoveka koji je još uvek u umu. Jako bitna stvar. Znači, zašto je to bitna stvar? Zato što čovek kad krene da poredi, on može da vidi nešto šta je nešto bolje ili šta je nešto gore za njega. Možda vidiš da li mu se više sviđa ovo ili ono. Drugim rečima, sad postoje opcije. Mi nismo ni znali da postoje opcije. Odjednom ima opcija. Pa koliko ima opcija? Pa ima 1, 2, 3, razumeš. I onda ti kreneš da istražuješ, vidiš čovječe, iskusiš, stvarno bre, čovječe ovdje bre ima drugih svetova, evo. Ima druga tela neka, što se ovo dešava. I onda sve što više čovjek posveti svoje pažnje, izuzetno bitne stvari, najbitnije možda, on sve više i više primećuje da toga ima jako, jako puno. Da u stvari ljudsko biće, njemu kreće da se širi ideja o njemu samome. Kada on kaže ja sam ljudsko biće. Ja ne kažem da svako biće za sebe to kaže. Ja sam to i to biće. Ali dok se mi klasifikujemo kao ljudsko biće, tu ideju, ako se držimo toga, treba jako da proširimo. Treba da je proširimo do te granice da više u stvari nije ni bitno da li sam ja ljudsko biće ili sam neko drugo biće ili nebitno. Znači, toliko sam veliki da sve ja to obuhvatam. Kontam, razumem, mogu da iskusim. Znači, drugim rečima, ne moram više da se poredim. Čovjek može, ne kažem da prevaziđe poređenja, ali on može da ih preraste. Jednostavno, toliko je se proširio da više nema nikakve smisla meriti. Sa kim da se meriš? Sa kim, čoveče? Pa kao sa drugim ljudskim bićima. Ko je drugo ljudsko biće, čoveče? Razumeš? Znači, ti znaš za svoje iskustvo. Ti u jednom trenutku si toliku vrednost i toliku svest i pažnju si dao samom sebi da prosto ti je smešno da se porediš s nekim drugim. Ne u smislu da si ti bolje ili gore od nekog drugog, nego prosto je besmisleno. Koja je poenta toga? Razumeš? Znači, o tome se radi. To je sad već neki mentalni nivo. Čovjek sad sa svojim umom, kreće da razume da u stvari telesna čula to što mu govore, to je samo jedan nivo postojanja. Znači, jedan nivo njegovog razumevanja onog što on jeste. I onda se razvija, širi se, to počinje da poprima ogromne proporcije. Znači, on počinje da vidi, čovek, da on u stvari ima još tela, čoveče. Da njegova mašta, kako on to zove, da to nije samo neka glupost. Nego to je bre neverovatna sposobnost njegovog uma, kao neki mentalni ud ili neka moć koju on ima, koju on može da upotrebi na različite načine. I to ne samo na ovom fizičkom ovdje nivou, nego i na nečemu što obuhvata ovaj fizički nivo, a to se zove mentalni nivo. Pazite, ja ne kažem da je to nešto bolje. Ja kažem da mentalna sila, da je tako nazovem, ili mentalna dimenzija, ili u našem prevodu misli, koje čovjek svesno može da upravlja, ako to želi, da ih stvara, razara, radi s njima šta god hoće, ili da ih ignoriš u potpunosti da ni ne postoje za njega. I to može. Čovjek, znači kad shvati da on u toj dimenziji može, znači to mu je dozvoljeno, može da određuje sve ostalo u fizičkoj dimenziji. Znači, da menja ili još bolje da ne menja, nego da razume na drugi način. Znači, bez dodira da ti pipaš neko telo ili nešto sa svojim umom da ti radiš, da ti to odlučiš, slušaj, pa
Pa čoveče, možda meni ne treba da menjam fizičke okolnosti ako ja već ovakvu silu imam. Možda ja bi trebao, možda, da ja vidim kako ja na drugačiji način to mogu sve tu da vidim. Da ja ne moram da se trudim. Da mogu da uživam. Pošto za čoveka vrlo često uživanje znači neki rad. Međutim, ima i ona druga strana uživanja, znate, koja ne zahteva nikakav rad. Naprimjer, gledamo nešto ili slušamo nešto. I to bi neko rekao da je trud. I jeste minimalan trud. Ali imaju neke stvari koje ne zahtevaju nikakav trud. Znači, kad čovjek legne da se odmori. I samo, znači, ko će da ide da spava? Kakav je tu trud? Neko bi rekao, pa brani se od misli, ja ne kažem da on može ili nešto da uradi. Ja samo kažem, kakav nam trud treba kad mi legnemo da se odmorimo. Znači, tu sve ono što se mi trudimo i sve akcije se smanjuju. Razumete? I mi to doživljamo kao ultimativno uživanje. Tu je odmor, baki, znaš kakav, to je to. To je mentalna sfera postojanja. Znači, čovjek sa svojim sopstvenim umom, koja je jedna velika moć, znači to je moć na našem raspolaganju, kako god da je mi koristimo, on može da vlada sa svojim sopstvenim životom ako to želi. Ja ne kažem da on to treba ili ne treba, ja kažem da je ta mogućnost dostupna i ona je apsolutno, kako to mogu da kažem, apsolutno, pa ja bih rekao validna, znači ona je baš takva kakva treba da bude. To ne morate nikoga da pitate da li smijem ili ne smijem to. Jel ti to možeš ili ne možeš? To je jedino pitanje. I to je jedino pitanje za sve. Da li neko može nešto ili ne može nešto u ovom sadašnjem momentu. To je to. Ako možeš, ti poslije toga razmišljaš da li bi trebalo ili ne bi trebalo. Ali ti ako ne možeš, šta ti dalje ima da razmišljaš o tome? Razumeš? Osim ako ti to nećeš da nabaviš tu mogućnost, pa ti sad radiš u tom smeru. Znači, mentalna dimenzija, to je taj neki, ne mogu da kažem i drugi nivo, ali jednostavno nivo koji obuhvata ovu fizičku. Znači, mentalna dimenzija, zašto ja kažem da to obuhvata, kako to može da obuhvata fizičku dimenziju? Zato što čovjek, jedan jedini evo razlog, mi sad pričamo iz individualne ljudske percepcije. Znači, to je nešto što bi neko razba, dobro, to je sitno, malo, jeste, ali ajde da vidimo šta je. Ajde da vidimo šta je. Čovjek sad, bilo koji čovjek, evo vi koji ovo gledate, vi možete sad da zamislite nešto što u ovom svetu ovdje uopšte ne postoji. Sad neko bi rekao, čekaj bre, kako je to moguće, kako mogu da... Evo, probaj. I sad neko bi rekao, dobro, sad možda ne mogu, ali probaj. Probaj. Probaj da zamisliš nešto, recimo, što postoji u nekoj nemogućoj poziciji. Evo, počnemo od toga. Ko što ono kažu, ružičasti slon u sobi. Razumete? Znači, vi možete da zamislite nešto što nikada do sada niste vidjeli. Nikada. U takvom obliku. Kako je to moguće? A moguće. Znači, vi možete sada zamislite ceo svet u kome vi živite ovdje koji je vama poznat. I još plus da izmislite 10 puta više od toga. To ovaj svet, on ne može to da proizvede. On ne može fizički svet da stvori to što vi možete da zamislite u deliću sekunde. On to nikada ne može da stvori. Razumete? Znači, vi u vašem umu što možete da stvorite, da dozovete u postojanje, to za ovaj ovdje svet se zove čarolija. To se zove magija, to se zove moć, to se zove božanska sila. Znači, vi to što možete da stvorite u vašem umu, ovaj svet ovdje ne može da sanja o tome. Ovo fizičko tijelo ovdje, ova tastatura, miš, kamen, voda, ono. Razumete? Znači, vi sve to možete u vašem umu da radite šta god vi hoćete. Vi se tu izuzetnu moć imate to. Ali interesantna je stvar što vaš um, on utiče ne samo na vaš pogled na ovaj svijet, na vas lično, on može da utiče i na materiju. Razumete? On i upravlja materijom. Ako ima neki konduktor ovog velikog voza fizičkog što mi zovemo Zemlja, taj konduktor se zove um, ljudski um. Znači, ja ne pričam ovdje o božanskom, nebožanskom. Ja ne ulazim sad u to. Ja ulazim samo u individu, u čoveka pojedinačnog. Šta on može. Ja ne pričam sad ovdje da neko sad nešto zamisli, nešto se desi. I to je moguće. Ali, na primjer, ja sad hoću nešto da uradim. Ja zamišljam kako ću to da uradim. Pazite, ja prvo zamišljam kako ću to da uradim i onda to uradim. Znači, ja to što sam ja zamislio, ja ga materializujem ovdje, dovedem ga u postojanje. Razumete? Znači, interesantna stvar. To je samo najprosečniji način kako se koristi, kako ga svi skoro koriste.
Mnogi ljudi ga koriste u nekom smeru da ih zeza njihov um. Ali on kad ne zeza, kad je on koristan, znate vi šta je, kakva je to sila? Sila za dobro. Interesantna stvar. Pazite, sve ovo što mi sad vidimo, tehnologiju ovdje, telefoni, kompjuteri, elektromagnetne naprave, raznih vrsta, bilo kakva vrsta tehnologije, ko bi rekao čovječ, ko bre vanzemaljci da su u pitanju, ali nije to vanzemaljac napravio, to je ovaj ovdje napravio, to je taj tu napravio. Doveo ga iz te neverovatne dimenzije nepostojanja, znači ovdje u tom fizičkom svijetu to nije ni postojalo. A šta je on uradio? Kako je taj interesantan čarobnjak, taj um? On je smislio način kako on od ovih materijala ovdje u fizičkom svijetu, kako on možda napravi nešto što on smislio. Zamislite vi koje igralište je ova zemlja ovdje za naš um. To je kao neko dete genijalno koje se igra sa nekim stvarima i barata sa njima kako god hoće. Razumijete, svi ti ljudi, znači bez obzira da li su pojedinci ili grupa, genijalci koji su napravili nešto, oni su koristili svoj um da oni to naprave. A da se sprovede to u delo u fizičko, oni su koristili svoje ruke ili druge ljude ili kako god da je u pitanju. Znači orkestro je ovaj ovdje, je taj orkestro. Ne pričam opet ništa o božanskom dalje, samo pričam na ljudskom individualnom nivou, to je to. Sad kad smo utvrdili fizički taj nivo postojanja, mentalni nivo postojanja, znači njegove izuzetne nepresušne mogućnosti, onda sad idemo na nešto drugo. Šta je to drugo? Dešava se to da postoji nešto što čovjek može da doživi, što se zove vantelesno iskustvo. Jeste. Sad neću zalaziti u to šta je to tačno, kako to izgleda, ali moram da dohvatim tu sferu da bi objasnio na neki način, da dođemo konačno do onoga o čemu sam ja htio da pričam. I zbog čega uopšte idem tako gradiran, znači vrlo je bitno da imamo bazu, dakle polazimo. Znači, za mene je u stvari to bitno, bolje tako da kažem. Desi se da čovjek sanja neki san. Ode da legne da spava i sanja neki san. Neverovatna je stvar uopšte postojanje tog fantastičnog fenomena koji se zove san. Znači, jedino sa čime mi možemo da ga uporedimo je ovaj ovdje svijet koji mi vidimo fizički. Znači, normalan prosječan čovjek koji ništa ne zna o ovim stvarima, ništa nije doživio, iskusio, niti ga interesuje, on definitivno san može da uporedi s ovim ovdje svijetom. To je neki čudniji svijet, može da bude, svetliji, mračniji, malo neobičniji, veći, manji, ali vrlo sličan. Objekti, predmeti, sve je vrlo slično. Tu poneki put doživimo nešto što nikad nigde nismo ni vidjeli ovako. Interesantna stvar. Znači, mi u snovima možemo to da doživimo. Neko bi sad rekao, pa dobro, to je vantelesno iskustvo. Ja bi se apsolutno složio sa tim. San, to nije telesno iskustvo. Nije fizičko telesno iskustvo. Pošto tela su mnoga, tako? I to ćemo tek doći do toga. Znači, nešto što čovjek naziva formom, šta ja zamislim sad neku, ne znam ja sad, neku loptu, svetlaću loptu kako leti tu. Koja je to forma? Je to neka fizička forma? Što sam ja zamislio? Znači, ja se ponašam prema njoj kao da je fizička, ali u stvari, ta forma, ona je mentalna forma. To je misaona forma, je li tako? To je neka misa moja koju ja vidim, znači ja sam to zamislio. I ona postoji samo za mene. A u snu? Možda je slično tako. Znači, koja je to forma u snu? Je li to napravljeno od nekih čestica, materija možda? Od neke energije je li to napravljeno? Od čega je to napravljeno u snu? Razumete? To je dimenzija, također, jedna dimenzija suptilnija od ove fizičke ovdje. Kad kažem suptilnija, to znači da ona jako brzo može da se menja u skladu sa nama samima. I nas vrlo često opisuje. Pazite, interesantna stvar. Ja ne kažem to za fizički svijet. Pričat ćemo mi o tome nekad. Ali za san definitivno možemo to da kažemo. Možda nam kaže neke mnoge stvari o nama, da nam pokaže, jel tako? Jeste. Sad, šta možemo da kažemo još za san, pa da idemo dalje? Za san možemo da kažemo također da se čovjek i tu također pretvara. U snu se čovjek vrlo često pretvara, ono što mi zovemo nesvesni snovi. Kao sanjao sam to i to, čoveče, neko me jurio, ganjao me, neku sam scenu doživeo neverovatno ili fenomenalno ili ružno, ali čovjek se pretvara da je to stvarnost u stvari. I to ova ovdje fizička, telesna stvarnost. On se pretvara u snu, on je navikao na ovo i onda kao on ode i postane suptilan,
On ponovo stvara. Znači, pošto čovjek, kao što mi vidimo, je jako kreativno biće. On konstantno nešto stvara. Pa makar ovdje. Ali stvara konstantno nešto. I kako da miruje. I to se također nastavlja u snovima. U snovima interesantna je stvar da čovjek je veliki stvaraoc i ono od čega on stvara od sebe samoga. Od svojih sećanja. Od svojih osjećanja. Od svojih misli. Od nekih utisaka. Od nečeg što je negdje nekad video ili čuo. Ili osjetio u sebi samome. Znači, to je suptilna, zato kažemo, to je ta tanana, suptilna, ne fizička dimenzija postojanja, san. Znači, zato što čovjek i tu postoji. On može da vidi sebe, da li ima neko telo ili nešto drugo, on zna da je tu. Ali fora je u tome što u običnom snu, što mi kažemo u nesvjesnom snu, čovjek ne zna da je to san. On se pretvara kao da je to ovdje i deluje mehanički, on ide po nekoj mehanici, kao po nekom nesvjesnom nahođenju. Međutim, dešava se također, mi to znamo, da postoji nešto što zove svjesno sanjanje, svjestan san. Čovjek se u snu, desi se fenomenalan twist u njegovom umu, u svjesnosti, eksplozija koju on možda ne vidi. Da čovjek postane svjestan da sanja. Pazi, interesantna stvar, čovjek je shvatio da se nalazi u nekom prostoru koji on može da vidi, da čuje, da pomiriše, da okusi, da osjeti, da dodirne, koji sigurno nije fizička stvarnost. To nije njegova ta kuća tamo, on to vidi da je to drugačije. On vidi da on kad skoči ono polako, može čovječe, kao da je ta neka, po znacima navoda, sila teže ili gravitacija, drugačija. Neki čovjek tamo ima neke čudne stvari po glavi, razumete? Hrane se čudno, on pogleda, ima 6-7 prstiju, to se menja i on shvatio da sanja. I sad taj čovjek, ako se ne uplaši toga, vrlo često se ljudi ni ne uplaši toga kad dobije, zato što je osjećaj fenomenalan, taj osjećaj nas podržava, to nastane nevjerovatna sreća. To pričamo o prvim nekim putima. Ja sanjam, sad mogu da radim šta god hoću. Vidite li to? Znači, on je sad došao u dimenziju gdje je on svestan da on sad može da radi šta god hoće. I on je sad srećan zbog toga, sad ću da uživam, sad ću da ispunim sve svoje želje. Sad ima breda puca sad. Znaš šta ću da radi? I on uživa, radi ovo. Međutim, to se vrlo kratko traje. Neću da ulazim u razlog zbog čega, ali vrlo kratko traje, vrlo često kratko traje, ne uvek. Taka nevjerovatno stanje uma, oslobođeno stanje uma, i on čovjek kad se vrati kaže, kakav sam san imao, tako živopisan, tako sam stvari dobre radio tu, tako sam pričao sa fenomenalne stvari, tako sam vodio ljudi, tako sam umoran, znači fenomenalno, kao da sam bio u nekom božanskom filmu gdje ja sve mogu, razumeš. Ali interesantna stvar, da li mi razumemo šta taj čovjek nama priča? Taj čovjek, on je bio na drugom mjestu, gdje nije ovo telo ovdje fizičko. Mi mislimo da je on to fizičko telo koje nama sad trenutno priča. I mi mislimo također, kad on to nama priča, da je on to sve maštao u svojoj glavi, da je to neka mašta tamo. Razumete? To je nestvarno to što on priča, to on zamišljao. Ali pokušajte vi sada zatvoriti oči i da zamislite neki od tih vaših živopisnih snova koji su desili. Ova mašta sad trenutno ovdje, što mi zovemo mašta, je jedna bleda senka te stvarnosti koju smo mi doživjeli u lucidnom snu. Mi to ne možemo da zamislimo, možemo da se setimo delova nekih, ali ako bi zamislili to u potpunosti, mi bi bili u tome. Ja bi mogao to da vidim sad i da dodirnem i da radim šta god hoću, ali ja to ne mogu da zamislim. Razumete? Iz tog razloga mi to zovemo da je to neka druga realnost, druga stvarnost. Toliko je stvarno da ja ne moram ništa da zamišljam, znači ja vidim to, čoveče. Razumeš? To je to. Znači, to je ta druga strana sna. Znači, kad se mi shvatimo da u stvari, i kad čovjek kaže, pa čekaj, jesi ti to bio, sa čim si ti tamo bio? Jesi ti bio svojim telom? Ti kažeš, nisi bio svojim telom. Pa kako si ti tamo bio? Jesi ti bio sa nekim svojim umom? Tamo ti kažeš, pa ne znam, ja sam imao i tamo neko telo, razumeš? I mi to zovemo sneno telo. To je sad suptilno sneno telo, razumeš? Dajemo mu neku drugu klasifikaciju. A u stvari, iz moje perspektive, ono što se dešava je da je čovjek, on je sad video tu stvarnost njegove, tu drugu stvarnost koju on zove sanjanje, san, i kako to izgleda kad je on svestan u tome. Razumete? Znači, to bi moglo da se kaže da je to totalno mentalna dimenzija napravljena od misli, od mašte, ali to je suvoparno, zato što
Čekajte malo, ako sam ja to zamislio, kako sam ja zamislio kakav je ukus toga čoveče? Prvi put ja to probam u snu, prvi put ja to vidim, prvi put to osjetim, dodirne. Pa čekaj, da li je moguće da ja to mogu da zamislim? To bi neko rekao da je to nesvjesno stvaranje. Ali ako je nesvjesno to stvaranje, šta je onda ovdje fizičko? Razumete, u čemu je razlika? U čemu je razlika onda? Zato što ono traje kraće, ovo traje duže, ono. Razumiješ, tamo možeš nešto, ovdje ne možeš i tako dalje. Znači, ne. Nego je čovjek konačno shvatio da nije samo telo, fizičko telo. On je se osvestio kad je on rekao, sad ću da radim šta god ja hoću. Znači šta god ja hoću, a ono što ja nisam mogao sa fizičkim telom, ja ću sad da radim ono što god ja hoću. Razumete, on je se oslobodio telesnosti i to može da se kaže da je van telesno iskustvo. Jer nije telo, nije fizičko telo. Kad se kaže van telesno iskustvo, misli se na van fizičko telesno iskustvo. Znači nije fizičko telo, sad je neko drugo telo. Ali interesantna stvar, sve što više čovjek doživljava takvih iskustava. Sad ćemo i pričati dalje o tome. On shvata da nije stvar u telima. Nije stvar u telima. Da li imaš fizičko telo pa možeš nešto da udariš, pa imaš suptilno telo pa možeš nešto da udariš. Nešto drugo je u pitanju. Nešto drugo. Znači nešto što upravlja tim telom. Nešto što vidi to telo. Nešto što je svesno tog tela. Znači kad ti vidiš da nisi fizičko telo, bio si u lucidnom snu, vidio si sve to, čovječe, doživeo si to. Ne može niko da ti kaže da nisi zato što si ti to doživeo, ti znaš to. Onda si vidio imaš neko drugo telo, to suptilno sneno telo, pa sa njim svašta nešto možda radiš. Pa čekaj druže, šta si onda ti? Ako nisi fizičko telo, je li tako? A vidiš da nisi ni suptilno telo, zašto možeš i ovamo da se vrati, pa čekaj šta si onda ti? Pa ja sam onaj ko upravlja telom, ja sam Sveti Duh, ono, nemoj pričati ono što ne znaš. Znači, ako nisi doživeo to, mi možemo kažemo, ja pretpostavljam da je to tako, ali da ja kažem, ja znam, to je tako 100%, a ja nemam to iskustvo. Ja nemam samo za mene je lični dokaz, taj osjećaj da je to tako, nego to je samo misao u mojoj glavi, o tome ne bi trebalo čovjek puno da priča. On bi trebao da istražuje, da doživi to iskustvo, pa tek onda da ga podeli. To je iz moje perspektive. Znači, i sad mi neko pitao, pa Božo, pa čekaj, šta je onda čovjek? Ajde, evo ti si kao doživio, šta ti? Polako. Na to pitanje ćemo odgovoriti definitivno. I ja mislim da na to pitanje mi odgovaramo sve još dok pričamo o ovome. Ne mora da se kaže u jednoj rečenici to je to. Ja sad mogu da kažem. Šta sam ja za sebe? Ja umno, ja to ne znam šta da kažem. Ja lično, ja nemam pojma šta je to. Bez obzira koliko god da sam takvih iskustva doživao, ja stvarno ne znam. Ali fora je u tome što ja sad pričam ustima, koristim reči i koristim um. I on to ne može da objasni, ali ja mogu da kažem, ja to ne znam, ali ja sam to doživeo. Razumeš? To što ja ne mogu sad ovdje to da objasnim, to ne znači da ja to nisam doživeo, da ja to zaista stvarno ne znam. Ja to znam, ali ja ne mogu da kažem ja to znam, a ja to ne mogu da objasnim. Pa čekaj, kako je to onda objašnjenje? Da bolje da kažem da ja to ne umem da objasnim. Jednostavno. Ali za sebe ja znam. I to ne može da se kaže u reči. Ali ono što može da se uradi je da se odigra taj neverovatni kosmički ples razgovora, objašnjavanja, priče o tome i da se na kraju stvori neka slika koja nije mogla da se kaže ni u jednoj ili 10 rečenica, nego da se kaže iskustvo i da to čovjeka dohvati ovdje i ovdje također i da on kaže pa sunce ti poljubi, pa i ja sam to, pa ja znam to. Pa znamo svi, ali dovati ćemo to. Evo, idemo sad van lucidnih snova, idemo dalje, idemo van telesno iskustvo. Čovjek legne, kad sve što vam kažem čovjek, to znači ja, čisto da prevedem, znači čovjek legne na krevet. Ajde malo da dremnem, međutim ne može da zaspi, ali jako se smirio, interesantno smirio je telo, Bože sačuvaj, diše, fenomenalno uživa u miru i tišini, ništa nema da ga ometa, nema nekih obavezica, sad razumiješ, telefon isključi ili na silentu. I uživa. 15, 20, 25 minuta. U jednom trenutku, a on je svestan, ne spavamo se. U jednom trenutku čovječe prestaje da osjeća fizičke noge, prestaje da osjeća fizičke ruke, telo. I dolazi do gleda, jedino što osjeća je malo neku glavu. Prestaje to da osjeća i čuje se samo dah. On osjeća samo dah. Interesantna je stvar kad čovjek obrati pažnju samo na disanje.
Znači, da obratiš pažnju na disanje, sve ostalo je isključeno, zato što ih ne osjećaš. Dah izgleda kao neki mehur koji se širi i skuplja. Kao nešto što prolazi, nešto jako glatko što prolazi kroz taj mehur. Kao da se širi i skuplja. Tako skoro tečno ima osjećaj. Kao neko nevjerojatno divno ulje, neko koje se povećava, kao neki mehur nečega divno. I u jednom trenutku prestaje da osjeća i dah, disanje. Jel on umro? Proverio ovako, pa čoveče, izgleda da nisam umro, mogu da razmišljam, mogu da pomislim što hoćeš. Međutim, nemam ja potrebu da razmišljam. Meni je toliko lepo da ja nemam potrebu ni da se pomerim, ni da ništa. I vrlo brzo, kroz bukvalno nekoliko sekundi, dešava se da čovjek kreće da osjeća kao neko talasanje. Ali interesantna stvar, sa čime on osjeća to talasanje? Ne osjeća ruke, ne osjeća noge, grudi, glavu, telo, ništa, ni disanje, a on osjeća talasanje. Talasanje čega? Kad ništa drugo, razumete, sve je isključeno. I onda je interesantna stvar šta se dešava je da počinju da se javljaju određene senzacije koje nikada do tada telom, fizičkim niste osjetili. Ja nisam osjetio to telesno, ja do tog momenta, ja nisam znao da to postoji uopšte. Ali ja ga osjećam. Ja sad vidim da je to stvarno, čoveče. Šta se dešava? Neko divno talasanje i jedan divan osjećaj tom čoveku, ne znam za drugoga, jedan divan osjećaj kao sveže povetarca. Prosto ne mogu da opišem to. Kao da duva jako blag, svež povetarac i nešto se niše na njemu. Njiše se. Znači, polako se pomera. I onda u jednom trenutku čovjek počinje da osjeća sve više i više, kao da sa svih strana drži rukama to. Takav je osjećaj, skoro fizički, da osjeća da to u stvari, kao da on ima neku formu u stvari. Kao da on ima neko telo koje nema neke udove ili nešto, nego kao jedan veliki mehur koji ovako radi konstantno. I to je u stvari ono što se talasa. Znači on se sad sve više i više osvešćava tog nečega dok je budan. On nije otišao da spava. On i dalje ako hoće, on može da se vrati u fizički svet da proba da pomeri ruku ili nešto, on može to da prekine svesno, vrlo bitna stvar. Znači on je iz tog svesnog sanja kad je legao, on je sad doživeo ovo odjednom. Nije otišao da sanja, nije san. I on to osjeća. I šta se dešava? Dešava se to da u jednom trenutku bljesne nešto. Znači, do tad je bio mrak. Znači, čak nisi ni obraćao pažnju na to. Toliko je lepo da te bole te uva, da li je mrak, da li nije mrak, da li... Šta te briga, ti uživaš. Bljesne nešto. Pa bljesne jednom, dva put. Tu. I ti to posmatraš. Sa oduševljenjem posmatraš. Ti ne znaš šta je to. Ti hoćeš da ti se pokaže. Ti ne želiš da upravljaš sa tim, ja sad hoću ovdje. Neću. Šta god da si. Hvala ti do neba. Molim te, ako može, pokaži mi se šta si, razumeš? I to kreće. I taj bljesak se pretvara u stvari u jednu svetlost koja je konstantna, gdje čovjek počinje da vidi. Znači, ja nisam otvorio oči pa ja sad vidim. Ja zatvorenih očiju vidim to svetlo u jednom trenutku. Ja vidim, čoveče. Šta ja vidim to? Može da bude svašta, ali u ovom primjeru čovjek počinje da vidi plafon svoje sobe kao da je otvorio oči i gleda gore. Ali on zna da ih nije otvorio. Vidi po obrisima da je to neko svetlo, kao neki prozor, čoveče, od svetla. Kao neki portal od svetla i on vidi kroz to. Šta se sad ovo dešava? A osjeća to telo konstantno. I onda kreće da osjeća da to telo kreće da se pomera i dobija polako oblik, kao da počinje da osjeća ruke od to lasanja. Pa električnost neko, kao da struja neka prolazi kod njega, kao da se aktivira nešto što nema pojma šta je, ali on dozvoljava da vidi što je to, šta je to, Bog te mazo. Pošto je prijatan osjećaj, nije ništa loše, ajde vidimo šta je. I on kreće da osjeća da to telo u stvari počinje da lebdi. Ono non stop lebdi, ali sad se i dalje lebdi na gore, kreće se. I to što vidi se također kreće kao da on cijelo lebdi gore. Bog te mazo. Ta svetlo se širi i on kreće da vidi sad, kao da su mu otvorene oči. Šta se dešava? Stoji sad na tome. On je se prislonio skroz golu u plafon. I sad, šta sada radim, razumeš? Da mogu da pomerim glavu ili pogled ili nešto i ti da probaš da pomeriš ovako pogled i to se pomera. Međutim, samim tim htenjem da on hoće da se pomeri, ne da on uradi ovako fizički, ne sa nečim, nego on kaže daj da probam da se pomerim, znači
samo misao ta ga pomera. I on počinje da shvata da on u stvari mislima može da se pomera. Znači, grubo mehanički da pomisli pa da se to uradi, pa sve više dolazi do osjećaja, da je to osjećaj. Ti se, čoveče, upoznaješ sa totalno drugačijim telom, nije fizičko, ono je, kako mogu bi neko da kaže, duhovno, suptilno telo. Razumete, kakav god da mu ime date, a nije ovo, nešto drugo. I on se okreće, pogleda dole krevet i leži on. To jest njegovo fizičko telo koje spava nasmejano ovako. I sad to delo je smešno, ali možda malo i zastrašujuće za prvi put, razumeš, i ti gledaš dole, Bog te mazo, pa čekaj bre malo, ja sam na plafonu, razumeš, ja gledam svoje telo dozgo. Divan je osjećaj, ali kad kreće da se uključi razmišljanje, remeti to iskustvo. Znači sve što više čovjek razmišlja u smislu jao, da li ovo, da li ono, kreće da sumnja, da li je to dobro ili nije dobro, i tako dalje, u iskustvu se smanjuje. I on je to primetio. I kad je on to primetio, on je prepustio se da vidi šta će da bude. I ono što je se desilo, da je to telo polako krenulo dole da pada kao jedno pero i stalo na pod. I on gleda samog sebe kako leži u krevetu. Svoje telo gleda. Šta da radi? On ovako da proba da ga dodirne, on pogleda, on vidi neku svoju ruku, on pogleda, vrlo slična ruka njegovoj ruci skoro ista, međutim kao da svetli malo i to njemu bude jako zanimljivo. Sad više njega ne interesuje da on sam sebe pomaza ili čupne ili da mu šapne nešto novo, majmune ili tako nešto, ne. Njega interesuje sad njegovo telo, on pogleda, pa on ima neko telo, čoveče, a telo je svetluca, tako lep osjećaj. Ti hoćeš sada da dodirneš jedno s drugim, kao da jedna vodena površina dira drugu vodenu površinu, ali se ne mešaju. Znači, to je tako gladak, lep osjećaj, divan, znači, prosto svežina neka, ne mogu da opišem to. I onda šta da radi, da li mogu da prođem kroz vrata, kroz prozor, sad ću ja da se zajebam. Ali fora je u tome što vi vidite svijet kakav jeste fizički, bez izmjena ikakvih. Vrlo često je sa izmenama, nekad je bez izmjena, to je mentalna projekcija, pričat ću o tome. I sad ti hoćeš da promališ glavu kroz prozor da vidiš, ali nešto i glavu odmah klinac. Aj probamo sa rukom, ruka hoće da prođe, pa ti onda vidiš, stvarno postoji napolje, čoveče. Ja, šta sad raditi? Ja sam Hasper Duhus u fizičkom svijetu, sad ću idem da zajebam nekoga, sad ću idem da letim, sad ću idem da vidim nešto, šta je gore, šta je dole, ono. Međutim, vrlo često to iskustvo se završi brzo, kad je u početku, naravno, dok se ne navikne malo čovjek na to. I šta se dešava? Čovjek se uzbudi i vrati se. Kad se on vrati, to delo je kao da je sad, može da se desi da uđe u sanjanje, u san, pravi san, znači hop, samo se sve vrati i ti krećeš da sanjaš. Ili se hop, sve se vrati i ti se probudiš u krevetu. I ti kad se probudiš u krevetu, koji iskustva, sad ću moram nekom da ispričam, šta je to, kuca na internet, razumiješ, pa da neko zoveš, da šalješ neke poruke, da zapisuješ to šta je to bilo, ono. Ali šta se desilo? Desilo se isto vrlo slično kao sa lucidnim snom, ali nije isto, ali vrlo slično. Čovjek je postao svestan, znači da postoji još nešto drugo, sem tog fizičkog tela, sem tog snenog tela, sem mašte, nešto što je stvarno, sa čulima, znači nešto što on može da vidi ovo ostalo sa tim, da stane sa strane i da vidi sebe kako izgleda to sa strane. A kad pogledaš šta je on, opet neko telo, neka forma. I to se zove vantelesno iskustvo. U zavisnosti ima različitih vrsta, da sad ne ulazim u to, ali i to je još jedan nivo. Razumete? I sad zamislite da taj momak, dečko, kogod, godinama doživljava takva iskustva i razne stvari eksperimentiše i pravi greške, pravi neke uspehe po znacima navoda, ali konstantno uči. Konstantno uči. I to o čemu uči? On misli da on uči o drugim dimenzijama, on misli da uči o tome kako funkcioniše ovaj svijet, kako funkcioniše ovo, a u stvari on uči o sebi konstantno. To je interesantna stvar. Da on konstantno uči u sebi, ali nije još postao svjestan toga. Tek posle 10 godina on je postao svjestan toga. Nije baš nešto bistar, taj momak, ali trudi se, razumijete. Šta se dešava? Dešava se da posle nekoliko godina to ide do te mere da on u stvari ni jednu formu ili telo, kako bi mi rekli, ne uzima toliko za ozbiljno. To ne znači da sad ako vas nešto boli, ako njega nešto boli, da on sad kaže, ma boli me dupe što to mene boli.
telesni bol mi javlja da nešto tu nije kako treba, da je nešto izašlo iz balansa i možda molite da se izbalansira telo to. Zato što mu ti daješ energiju i ti osjećaš to. Ok, i ti to proveriš da to stoji. Ali da ti sad tuguješ za bilo kojim telom, pa čak i za tvojim, ili za bilo čim drugim, pošto inače tela su suština i srž ove ovde telesnosti fizičke. Znači, bez naših fizičkih tela, gdje je to fizičko iskustvo? Razumete, gdje je taj fizički svijet? Treba nam telo fizičko. I ono nam je sidro ovdje, tako bih rekao. I šta se dešava? On sad više ne uzima tela za ozbiljno i sad njegova iskustva, van telesna ili snena, kako god, a da kažemo van telesna, su poprimila jedan drugačiji oblik, zato što je on proširio ideju o sebi do velikih granica. Znači, ne naspram nekog drugog ili protiv nekog drugog, nego samo gledajući sebe i ta iskustva koje on doživljava. I u poređenju sa sobom iz prošlosti, on je, čovječe Božji, proširio ogromnu tu ideju. Samo sa sobom iz prošlosti poređenje, ne sa nekim drugim. I šta se dešava? Dešava se to da ovaj momak, sad mi već pričamo o nekim drugim stvarima, ću krenuti da pričam, da on doživljava nešto vrlo često što se zove astralna dimenzija, pa mehur svetovi, blagosloveni svetovi, svetovi da ti treba po znacima navoda pozivnica da dođu, drugim rečima neko dođe, uhvati za ruku, kaže a ideš ti sa mnom, ali ja neću ono. Čovječe, nisam te ja pitao ništa. Idemo tamo i ti odeš tamo i tamo je fenomenalno, učiš neke stvari, živiš ono i onda se vratiš ovdje i kažeš sebi sunce ti poljubim, šta je ovo, razumeš, cijeli jedan život sam tamo proživio. Dođeš ovdje, ne možeš ništa da primjeniš u ovom životu, toliko drugačije, ali si bogatiji za to iskustvo, razumiješ? Ne možeš da nađeš korist. Da je korist, da je u fizička neka korist. Za tebe je izuzetna korisnost i vrednost, ali za tela koja je korist. I sad, šta se dešava? Dešava se to da doživljava niži astral, tamo ima raznih čuda i u negativnom tom nekom lošem smislu i svašta nešto. I onda on kaže, čovače, ovdje je bre gusto, međutim, fora u tome što on jako puno naučio o sebi i ne boji se. Sad on možda se i zajebava sa tim i kad se to desi. Do te mere možda se zajebava sa tim da ako se previše raduje ili previše se smeje, on ne može da ostane u toj dimenziji. I onda šta on radi? On se poneki put pretvara, ćuti, smiri se, ok, nemoj da se smeješ tome što ti vidiš u nižem astralu. Sad će neki tvoji prijatelji da ti pokažu nešto dole, imaju neku problematiku, pa kao oni hoće to da reše ili nešto hoće da urade, da li ti možda im pomogneš ili da budeš u tom iskustvu sa njima, razumeš? I ti možeš, sve dok se ti pretvaraš da to nije ultimativna sprdačina i zebancija dole, znači ne u smislu da to ne postoji, to postoji, ali to postoji samo zato što oni misle jako loše o sebi. Razumete? Znači, samo sekund. Znači, zato što oni misle jako loše o sebi i loše se osjećaju, oni doživljavaju takva iskustva i prave ih sa svojim osjećanjima i mislima. I oni to vide kao realnost. Nisu se osvestili da oni to rade iznutra ka spolja projektuju. O tome se radi. Znači, interesantna je stvar da kada čovjek koji je osvestio samo način na koji to funkcioniše, ništa drugo, kad se pojavi u takvoj dimenziji dole, on vrlo često može da vidi i neke svoje strahove i neke svoje sumnje, svašta nešto iz prošlosti. Vrlo bitna stvar, iz prošlosti. Kako se on ponaša prema tome, određuje njegovo iskustvo. Znači, neko se plaši, recimo, ne znam nije šta, nekog čudovišta kad je bio mali i on kad je došao u tu dimenziju, on čoveče vidi da i tamo narod teroriše to čudovište. Šta je Evropa, to je stvarno, stari, to je stvarno za tebe, druže moj. A u tom ambijentu ti možeš to da projektuješ, da stvaraš, da hraniš ili da razvaraš, da radiš šta god hoćeš. Ljudi, bića, bez obzira da su ljudska bića ili neka druga bića, koji su nesvesni u toj dimenziji, oni to žive bukvalno, doslovno kao sad mi ovdje. U svakom mogućem smislu, oni to žive. A kad se pojavi neko drugačije biće kao taj momak o kome mi sad inače pričamo, u takvoj nekoj dimenziji, i kad zna sve to, taj mora da se pretvara da to stvarno jeste tako kao što oni pričaju. To je ozbiljna je to stvar. Jer onako sad krene, da ima kaže, slušaj ljudi, a nemojte se glupirati, majke, aj prestani da zamišljaš to više. Pa ja to ne zamišljam, to evo pogledaj tamo, ali prvo ti prestani da misliš da je to loše, pa onda pogledaju to. Pa ja ne mogu kad vidim da je to stvar. Znači, za njega je stvarnije ono tamo nego ovo ovdje. I tu nema priče dalje. Znači, ne možete, razumijete, ili kad bi vi krenuli da se smijete tim njihovim problemima.
Pa lako je tebi, ti si ovo, ti ovo, ovo. I ti umiraš od smeha, ti vidiš šta se tu dešava. Oni ko sami sebe čekićem da udaraju po glavi ovako, non stop. I ti kao čovječ, uvatiš tu ruku, nemoj to raditi, nemoj ti meni da pričaš. Ok, neću ja tebi da pričam što ti radiš, razumiješ? I onda ne možete da postojite u takvoj dimenziji, zato što sama dimenzija vas odbija. Jednostavno, kako da kažem, previše ste u sreći i radosti i u miru koje je totalno, ne mogu kažem suprotnost, ali toliko je daleko od te energije, frekvencije, vibracije na kojoj ti ljudi žive, od te svesti, da ne možeš da postoje jedni sa drugim u tom smislu kojem oni mogu da vas vide. Drugim rečima, oni više tebe ne mogu ni da vide poslije toga. Ti njih možeš da vidiš, ali ako ti hoćeš sad da utičeš nešto na to i nešto da radiš u tom smislu, oni će to da tumače na neki način totalno njihov. Znači, može da se desi da ti svaku namjer imaš da ti pomogneš tim ljudima tu, ili bićima, životinjima, što god da je u pitanju. Ali da li će oni stvarno tu pomoć da prime, da li će to stvarno njima da pomogne, to od njih zavisi. Znači, čak ni silom ne možete da ih izvadite odatle. Znači, pokušao sam ja i to. I možete da im pokaže sve telepote, ali čim ti njih pustiš sa svojom energijom ovako, oni direktno padaju dole da su bili. I tu, kao jebote, šta se meni desi. Znači, to je često u nižem astralu situacija. Onda se dolazi, kad se izađe malo iz toga, kad čovjek krene da konačno osvešćuje da u stvari čovječe izgleda da po njegovim sopstvenim mislima, emocijama, osjećanjima, iznutra što u njemu samo, bez obzira u kojoj dimenziji, to je uvek unutra, pa mi to možemo da vidimo iz polja kad mi to projektujemo na prostor, a oni su krenuli sad drugi ljudi da shvataju da je to izgleda da oni mogu da, da oni mogu da upravljaju ipak sa nekim svojim iskustvom. U drugim rečima, sve što se oni bolje osjećaju, bolja su im iskustva. Razumete? I to ne samo iskustva, sad ne znam ja kakva, nego bolja im je stvarnost u kojoj žive. Znači, to je bukvalno kad ja kažem iskustvo, to znači neka stvarnost, trenutna neka stvarnost. I oni su krenuli da osvešćuju i onda krenuo je život da im se poboljšava. Sad kreće neverovatno čišćenja, kreće rad na sebi, jako rad na sebi. Pa onda kada im to nije dosta, onda sad, ajde da pomognemo i drugim ljudima. Ajde da sad radimo da čistimo druge. Ajde da pomognemo i drugima. I onda je to ogroman taj ciklus, to su beskrajni, beskonačni svetovi ispomoći. Znači, to je nešto što bi moglo da se kaže da je jako puno bića ima koje sebe smatraju anđelima. Ima je puno organizacija, razne stvari, znači to je jako veliki, ogroman, masivan, znači beskrajan prostor toga, da ima jako puno tu bića, pogotovo ljudskih bića, da, ko bi rekao. Znači to postoji također. Onda ima prostor, ne mogu sad da kažem, nisu to odvojeni prostori, to je nekako samo nivo tog samoosvešćenja, nivo svesnosti, da kažemo, samosvesti kod bića. Onda ima jedan nivo, ajde da kažemo jedan, gde su ta bića konačno shvatila da je jedina stvarnost koja za njih postoji je iznutra. I da ono u čemu se oni nalaze je jedan veliki, neverovatni, znači božanski prostor koji to ti što osjećaš i što misliš u sebi i što ti držiš u sebi, on će to tebi da pokaže s polja kako to izgleda. Drugim rečima, ti možeš da vidiš samog sebe tamo. Interesantna stvar, znači ne ovdje da ti jesi, nego i tamo možda vidiš samog sebe. Neki deo sebe ili formu neku svoju ili nešto tvoje. Znači, takva bića postoje. I takav, naravno, zato što bića takva postoje, na tom što sve, onda takav i prostor postoji za njih. I to je nešto što mi zovemo viši astral. To su božanska, divna, fenomenalna bića, razumete? To je nešto što je jako oslobođen prostor od svih stvari koje guše čoveka u ovom ovdje, da kažemo, nivou svesti, od telesnosti. Znači, oni su totalno rastelotvoreni. Oni formu uzimaju za zajebanciju, za izražaj, za nešto što bi mi ovdje nazvali umetnost. Znači, i ja bih želeo da vam ispričam vrlo kratko, malo iskustvo, koje sam skoro pričao sa jednim prijateljem divnim, sa kojim ćemo imati skoro negdje intervju, će verovatno biti iz Kosmičkih putnika, najjači lik. Htio sam da vam ispričam jedno kratko iskustvo iz blagoslovenih svetova, ali međutim ovo iskustvo u stvari je dimenzija koja je van blagoslovenih svetova. Znači to nije nešto što se bavi više
ni divnim prelepim osjećanjima i o najblistavijoj strani ljudske psihe. Znači, nego ovo je nešto što je na samoj ivici moje sposobnosti da mogu to da opišem ili prenesem ovdje. Znači, to je jedan od razloga što ne pričam dalje više o iskustvima van astrala ili višeg astrala, kako mi to zovemo. To su, znači, viši astral je nešto što se zove blagosloveni svetovi, se tu svi nalaze u višem astralu, to je samo kao dimenzija ta. Imao sam jedno iskustvo gdje mi je bukvalno pokazano, aj tako da kažem, kako to i kako to na neki način izgleda, ili mogu da kažem kako je to biti čak i van tog višeg astrala ili blagoslovenih svetova. Šta to postoji van? Šta to obuhvata i to čak? Ne mogu da kažem šta ima više od toga, nego želeo sam sebe da upoznam još više. Znači, ne samo vezano za emocije, osjećanja, za psihu, znači za moje sposobnosti, nego da stvarno uđem u samog sebe, da vidim da li to uopšte i postoji na kraju krajeva. I onda mi se jedno iskustvo, kako da kažem, mislim nisam ja ušao sa tom namerom, ta namera je došla kasnije, ali pojavilo mi se jedno iskustvo da sam bio u prostoru koji je potpuno izgleda kao viši astral. Da, ja bi sad trebao da objasnim kako izgleda viši astral. Znači, to je jedno mesto gdje je ambijent, uopšte vam više nije fokus na ambijentu, nego na osjećajima unutrašnjem nekom stanju. Znači, i to unutrašnje stanje vam oslikava taj ambijent. Drugim rečima, može sad da se desi, što se i jeste desilo, da postoji jedna ulica, predivna jedna ulica sa tim kamenim popločanim stvarima i sa jedne strane su kuće, sa druge ima i reka tu u blizini i šume, to je prelep ambijent, divan je. Svetlost je skoro, znači, dodirljiva. Toliko je vidljiva da je dodirljiva, znači kao da prolazite kroz neki, ja ne znam, vodeni pesak kada prođete, znači, rukom kroz vazduh na taj neki fazon je. Video sam tu jednu devojku, ali dobro, treba da se vrati na opis, znači, tog višeg astrala. Znači, to je pod broj 1 blaženstven, blistavi osjećaj konstantno i onda samo varijacije u tome malo. I te varijacije u stvari proizvode prostor. I sad, kakav je to prostor? Za mene je takav prostor da jednostavno vidim beskonačno to što ja vidim u beskonačno više nivoa, kao da je prostor nekako širi, kao ne znam da ste nekad sanjali to da je nebo više nego što jeste, da su oblaci gore jako daleko, znači stotinama i stotinama kilometara i da negdje u daljini vidite lebdeće ostrvo, znači da jednostavno voda, ona umjesto da ide po zemlji, ona lebdi iznad zemlje, znači u suštini ona sama ide kroz prostor, kako ti možda odeš ispod toga da vidiš, znači to je neverovatan osjećaj blaženstva da ti jednostavno nemaš nikakav potrebu ni osjećaj za kontrolu, niti za stvaranje, jer to je toliko sve predivno tu da je prosto višak ti ako bi nešto tu uradio. Znači, bukvalno kao prostor gdje ti dođeš da uživaš u nekoj blaženstvenosti. Eto, to je viši astral. Znači, ti možeš tu da budeš kreativan i da radiš šta god hoćeš, ali to je toliko je potrebno, kako da kažem, baš specifičan duh je potreban za tako nešto da bi tu stvarao. Da ti baš si zaumio da ti hoćeš to da stvoriš bez obzira na svu tu lepotu i ti to stvaraš. I ja sam vidio jednu devojku tu kako stvara. Ja sad ne mogu da kažem s čime je ona tačno stvara, ona stvara sama sa sobom, čak ni ne sa mislima. Ali kako ona hoda, tako se put stvara ispred nje. Znači, prosto nestvarno, kao kroz neke beskrajne portale da prolazi, ja to posmatram sve sa strane. Znači, nisam obratio pažnju uopšte na svoju formu, nego očarao me taj ambijent i to biće koje tu vidim. U jednom trenutku od te vode koje inače ja tu vidim u blizini negde, pojavljuje se ispred mene, znači dolazi ovako jedan, kako bi to mogao da opišem, recimo kako bi uzeli sad jednu čašu vode i prosuli je. I ona recimo bude pljosnata malo ovako, kao površina jedna vode, ovako u obliku moje ruke možda malo veće, koja ovako dođe i stane ispred mene. I to je mene, kako da kažem, iznenadilo jer ja sam gledao nešto tamo. I sad to se vrlo retko ili se uopšte ne dešava da meni prekine pažnju nešto što sam ja već gledao da mi nešto drugo prekine pažnju. I obično se desi da je to drugo biće u stvari. Da to nije neka ta jedinka koju ja još uvijek u tom trenutku doživljavam da sam ja, nego neko drugo biće koje se zainteresovalo za mene. Ko sam ja, čovječe, razumiješ? I to je bila inače i tema.
Ja sam se začudio šta je to, ispred mene se pojavljao kao ogledalo, znači kao recimo vodeno ogledalo, ne znam kako bi to moglo da objasnim, površina blistava, gdje malo titra i ja vidim obrise toga šta je, ali ono se zaustavlja ovako i pretvara se u čistu površinu vode koja je ravna i ja naravno vidim svoj izgled, razumiješ. Moj izgled je malo lud, liči sadašnjem ovom izgledu ovdje, ali pošto sam imao susret sa takvim bićima, pošto je to biće, on samo po sebi to biće već jako dugo vremena, nema nikakav oblik. I onda sa bilo kojim drugim bićem da se upozna, ono preuzme njihov oblik. Ili oblik ili im pokaže njihovo lice i tako priča sa njim. Ti u suštini kod ne pričaš sam sa sobom. To je tako biće, ajde kažem jedno od tih bića u višem astralu. Niti je ljudsko biće, niti je božansko biće, niti je ovo biće, niti ono biće, to je samo neko biće. Znači, nema identitet nikakav, ali je zasebno još uvijek se drži. Šta se dešava? Ja pogledam, vidim svoj odraz naravno tu i krećem da se smijem i kako se ja smijem, on se smije još više. Znači, on pokazuje meni moj odraz, ali on sa tim mojim odrazom upravlja i u nekom njegovom smislu šta bi on hteo. I sad on ovako ja vidim i on gleda samog sebe tamo u tom odrazu. I ja se upišam od smeha, rekao, evo te šta je, evo, rekao, odavno nisam doživio ovako nešto ludo. I ja sad pokušavam tu da komuniciram sa tim bićem. Međutim, to biće, ono, ne mogu da opišem to, kad je neko jako suptilan, to je slično kad je neko konstantno u telu, non stop se fokusira na telesnost. Komunikacija za takvog čovjeka je telesna komunikacija. Najviši oblik telesne komunikacije je gestikulacijom ili razgovorom, drugim rečima. Ali kad je neko jako dugo vremena, opet da kažem, suptilan, znači forma je promenljiva. Znači, iskustva su razne vrste bez ikakvog potrebe za komunikacijom, pogotovo u takvom prostoru. Jer šta ti ima sa kim da komuniciraš? Onog momenta kad ti primetiš to biće, ti odmah znaš suštinu. Nekako, ti je vidiš, čoveče. Ne mogu to opišem, kao da vidiš osjećajem. I šta se onda dešava? Ja sad sam zainteresovan, radoznao sam, ajde da kažemo šta se dešava, razumeš? Međutim, on meni isto to vraća šta se dešava, kao da papagajski me imitira, razumeš? I ja sad onda, šta ja sad radim, naravno, pošto sam ja i dalje ljudsko individualno biće, ja sam sad malo i lukav, razumeš? Kao ja sad hoću njega da navučem da on kaže nešto što ja ne sada kaže šta, neka psovka, razumeš? I on se sad smeje, on sad to neće kaže. Da pokaže da ipak je on drugačiji individualni. Ja uglavnom sam hteo da, šta sam ja tu hteo? Pa da, ja sam samo htio da se zajebam, da budem radoznan. Međutim, to biće mi je postalo pitanje kao, da li ti znaš šta ima van ovog ovdje? Pričali smo mi još dosta stvari, ali ono mi je pitao, da li ti znaš šta ima van ovog ovdje? Ja rekao, šta ima van ovog ovdje? Ja se sad setim neke moje ideje što sam ja razmišljao o tome šta bi ja želeo da doživim. Međutim, šta to radi biće? Ono ovako je uzelo svoju svetlosnu ruku i ovako radi po mojoj unutrašnjosti. Znači, on govori samo metaforički, metafizički, znači. I on gleda ovako šta je tu zanimljivo i uhvati i kaže, da li bi ti, i on sad vidi da sam ja bio zainteresan za to, da li bih hteo da znaš šta ima van ovog ovdje? I ko si ti u stvari? Jer to je vrlo često pitanje koje ja sam sebi postavljam, zato što me vraća nekako na taj spokoj unutrašnji. I ja se tu naravno smijem, kažem, pa naravno, razumeš. E sad, kad ja kažem da ja kažem naravno, to znači da je to moj osjećaj, takav moj misao u tom smislu, naravno, razumeš. I ja onda uradim, kako da kažem, ta energija moja se obraduje bukvalno kad to vidi. I on sad meni kaže da, ali kao ima jedan uslov kao. Sad, koji je uslov, Bog te malo bre, nalazi se čoveče u višem astralu, rajskim svetovima, znači u beskonačnom, beskrajnom prostoru slobode, ono i radosti, razumeš, kakav uslov, razumeš. Pa uslov je da ti moraš sebe da ostaviš ovde. Znači ja samog sebe moram dostavim ovde, da bi ja iskusio nešto što je van ovog ovde. Kakva je to logika, razumeš? Ja sad nasmejem i rekao u redu. Razumeš? Ajde, okej. Sad, ne znajući, nemajući pojma šta mene čeka ili šta to znači. Ali zato što je taj momak ili ja, imao jako puno takvih iskustava. Ne takvih identičnih, ali sličnih i još nižih, da kažemo. Ja sam naučio da imam poverenje u to što se dešava. Znači, da imam poverenje u život, u postojanje. Znači, on me pita da li bi ja kažem naravno. Naravno.
Znači, ne znam ni što sam došao ovdje, možda sam zbog toga ja došao ovdje. Otkud moj može to da prepostavi? Ja kažem, naravno, ja se sad bavim poverenjem, razumiješ. I on kaže, ok, i on tu meni krene nešto da, ne znam kako to da opišem, da mi šalje neke informacije, međutim ja ne mogu da ih razumem. Međutim, ono što se dešava, da meni se, ja sad, pogled mi se ovako, kao kad bi sad recimo, mogao bi da poredim to sa pogledom, pogled mi se odvaja, i ja počinjem polako da vidim svoju formu, da vidim teme svoje glave i da vidim njega kako tu stoji, onu žensku što stvara, tamo samo pljušti, razumiješ, i taj predivan, prelep ambijent tu. I ja gledam to i sve se više odmačinje. U našem nekom telesnom parametrima možda 1,2 m se je već odmaknuo od toga, malo iza, pozadi. Ja posmatram sebe kako pričam sa tim nekim bićem koje inače je kao ogledalo i priča sa mojim likom i ja to posmatram. Interesantna stvar u tome, znači ja to posmatram i mogu da vidim sa svih tih strana, ali ja kako oni komunicirali, razmenjuju to što oni jesu, kao da se bukvalno maze, to je kao neko kad bi udario po ramenu prijatelj ili zagrli ga, pa ono kao joj da, to je takav je taj neki odnos bio. I oni kao razmenjuju to svoju energiju, to svoje informacije, to svoje biće, razumete, kao individualno. Ja to posmatram i osjećam, međutim, interesantna stvar je od svega da, čekaj, ko upravlja sa tom formom sad dole, kojom sam ja? Razumete, ona radi sve ono što bi inače ja i radio, ali ja posmatram, ja gledam to. Interesantna stvar, nema nikakve misli, niti može da bude misli. Misli su stvari ono što ja vidim. Ja vidim njih i ja sad vidim, osjećam kako moja ta forma, to jest ja, Božidar, razmenjuje te misli sa njim i jedne od tih misli su ovo sad što ja vama pričam. Znači, čekaj malo, ko sad gleda sve ovo ovdje? Jer on meni samo razmenjuje informacije kao da mi govori nešto, a ja, ono stvarno moja suština biće, ja imam to iskustvo. Ja vidim da ja nisam ni to najsuptilnije telo, znači to je razumevanje od svega toga što ja vidim da ja moje misli, koje sam uvijek mislio da su ovdje, ja ih vidim tamo, a ovdje nema ništa. Ni osjećaj, ni misli, ni radost, ništa. Znači ima samo nešto što može da se nazove najblažim rečima. Mislim, ja se sad stvarno izvinjavam tom biću ako ono sad prati ovo i gleda, ali verovatno će, zato što sve što mogu da kažem o tome je blaženstvo. Nemam reč za to, znači ja sam u stvari to blaženstvo. Ja ga ne osjećam, to sam ja, to blaženstvo, koje sve to na neki način posmatra tu dole. I on posmatra svoje misli i emocije i kako to izgleda u tom najsuptilnijem, najtananijem svetu. I realizacija tog Maksi Božidara dole koji razmišlja taj um, koji je, ajde da kažemo, razvijeniji kako bih rekao, od onog što je bio, on sad konta da se u stvari dešava sve samo od sebe. Sve se dešava samo od sebe, uopšte ja ne moram da upravljam ničim, niti je moj udeo potreban u bilo čemu, svakako se sve dešava samo od sebe. Misli razmišljaju same od sebe. Osjećanja se pojavljuju i nestaju sama od sebe. I dešavanja, iskustva se dešavaju sama od sebe. Dešavaju se pa se povlače, pa se transformišu. Sve se dešava samo od sebe, a ja to posmatram. Ali interesantna stvar, ja posmatram ono što sam ja mislio da sam ja. Moj identitet, ličnost, drugim rečima može da se kaže ego. Nikakav osjećaj nemam, znači emociju ili osjećaj, blaženstvo ne mogu da kažem da je osjećaj, to je neko stanje, kako bih rekao, ja sam blaženstvo, to koje sve to posmatra. Ja sad ne mogu da opišem, znači ovo nije ni 0,1, znači ja ne mogu sad da opišem tačno to iskustvo do detalja, zato što takva iskustva koja su blaženstvena, ja kad dobijem poriv ili inspiraciju o tome da ja pričam, ja sad mislim, kako to sad, kad ja budem rekao, znači kad ja sve ovo budem ispričao, znači, pa kad se i ja sam podsjetim na to, to će biti prelepo, pa možda će i neko drugi to da osjeti. I onda, i sada dok ja to pričam, ja shvatam da ja u stvari, kad bi gledao neko sa strane, to jako, možda nekom lepo to izgleda, ali ja znam da je to jako siromašno objašnjenje. Prosto, interesantna stvar je da sam ja uopšte odlučio da pričam o ovome.
Znači, to je fenomenalan osjećaj sad odavde, ali to je stanje, to blaženstvenosti gdje se vidi da se sve dešava samo od sebe. Ono što ja mislim da sam ja ili što ja osjećam da sam ja, to se također dešava samo od sebe. Znači, ja sam kao, ono stvarno što sam ja je kao nešto u čemu se sve to dešava i da uopšte ne postoji spoljašnjost, postoji samo unutra. I to je ta realizacija tog, u tom iskustvu tog momka Božidara, koji je gledao sve to i kome je pričalo to biće, o čemu se tu radi sa njegovim sopstvenim likom, jer Božidar on ne želi ni od koga drugog da čuje ili da iskusi da mu neko drugi prenese to. On jedino hoće svoje, a ti hoćeš kroz svoje, onda ću sa tvojim likom da ti pričam. Sad ću sa tvojim likom što ti misliš da si ti, evo ja ću sad uzmem taj lik i da ti ispričam to, pa ti vidi sad šta ćeš sa tim. Vidite kako božansko funkcioniše. Za svaku individu on ima caku. Ti ovo voliš, dobro, ajde tako ćemo. Ti ovo, ajde tako ćemo. Znači to božansko, ono je sve. Ono može i ovako i onako i kako god. I onda u tom trenutku ja ne mogu da kažem da sam ja postao božansko ili da sam ja iskusio božansko. Ali ono što ja mogu da kažem, da je to blaženstveno iskustvo. To je sigurno ono što mogu da kažem. I to je nešto što ne može da se poredi ni sa jednim drugim iskustvom zato što obuhvata sva. Da u stvari, u suštini, za Božidara, postoji samo unutra, čoveče. Neverovatna stvar. Znači, kao imaš spolja, imaš unutra, to sve stoji, ali kad ti doživiš da je to sve unutra, da ti vidiš svoje misli tamo negde, ali da to u stvari tamo negde nije stvarno tamo negde, nego to je sve unutra. Neverovatna stvar, mislim, jako, može da se kaže i prosvetljujuće iskustvo koje je trajalo vrlo kratko, ali dovoljno. To je nešto što sam htio da podelim sa vama i što sam uopšte pričao pre ovog kratkog iskustva koje je skoro pa ništa, i o fizičkom, i o svetu, i o snenu svetu, i o vantelesnom iskustvu, i o mašti, osjećanjima, zato što to je sve bila premisa da ima ovo ovde i ono tamo. A fora je u tome što je to interesantna stvar da to ne može da se objasni stvarna istina toga, nego ona mora da se doživi. O tome se radi. I kad se doživi, nekako taj sam koji to doživljava i ono što on doživljava, oni se sjedinjuju, postaju jedno. Da u stvari nema mene koji ja imam iskustvo onog tamo, nego u stvari to je sve to jedno. Ne mogu da kažem da sam to sve ja, ali to je sve to blaženstvo. Da. To je to iskustvo. Ja sam sad mogao da ispričam, vjerojatno ću narednih možda nekih live-ova ili videa malih, pričati neka svoja blaženstveno vantelesne iskustva, kojih ima jako puno, sjetit ću se, ili nekih novih, ali ovo je ono što sam htio da vam kažem, što sam imao, da kažem, tu inspiraciju, koja mi je došla u zadnjem momentu, da izrazim ovo, zato što svaki put i kad ja pričam o ovom, ja se toga prisjećam, pa i meni bude lepo, to se radi. Jer vrlo često, ne kažem za sve, ali za mene potrebno je da se često podsjećam. Nekako taj zaborav je i prelep, a i u neku ruku, kako da kažem, i jedina problematika koja zapravo postoji. Znači, kad bi se mi sjećali stvarno tog najblistavije i najblaženstvenog, ono što mi nosimo u sebi, kakav problem, razumiješ? Nego što mi zaboravimo često. Zaboravimo, malo se zbunimo, zamislimo se, uzmemo za stvarno ono što mi stvaramo. A ono što mi stvaramo nije stvarno. Mi smo to što je stvarno. Znači, ono što mi stvaramo, sve što mi možemo da stvorimo, to je, mogu da kažem, manje stvarno nego što smo mi. I opet ovo je samo iz milosti, prema samom sebi što ovako kažem. Ja mogu kažem, to je sve iluzija, to je sve. Znači, ne moramo pričati o iluziji, stvarnosti to je gradacija, znači. To je da bi bilo lepše za um i prihvatljivije. Ovo je manje stvarno od ovoga. Sad je ovo više stvarno od ovoga. Ok, neka bude tako. Nemam ja problem sa tim. Nije problem. Znači, ne treba ništa odbacivati kompletno. Znači, izvako sam ovo, uživao sam ovom, iskusio sam to puno puta. Možda da vidimo šta ima nešto drugo. Pa u jednom trenutku, eto, možda se zainteresujemo i za ono ko stvarno ima to iskustvo. Da konačno vidimo da konstantno u stvari non stop samo se prisjećamo i učimo samima sebi. To je to.
na kraju ćemo mi i to pustiti. Ali čisto eto, da se malo, kako da kažem, da uživamo u tom našem nekom svetu. To što fali, mislim. Mi smo konstantno i jesmo u našem svetu. Jer mi smo ga stvorili čije, razumiješ? Eto, to je ono što sam htio da kažem što se tiče ovog iskustva. I drago mi je što ste mi dozvolili priliku da podelim ovo sa nekim, eto, kome je ovako nešto zanimljivo, interesantno. A ono što bi sad uradio je, bi pogledao od ovog momenta pa nadalje, ću da pogledam komentare koji su u live-u i ako bude bilo potrebe da malo odgovorim na njih. Tako da eto, ako vas to interesuje možete ostati, ako ne, vidimo se nekom drugom prilikom. A sad ulazimo u komentare, da. Ok. Dobro. Također da vas sve pozdravim jako puno. Ako vidim ovdje neke poruke pozdrava, znajte, sigurno ja vas pozdravljam. Znači, mnogo mi je drago da ima neko ko je sličan ovom Božidaru ovdje, koga interesuje zapravo sve ovo. Pozdravljam ja vas jako puno. Dobro, i srećna godina također vidim ovdje, da, komentare. Dobro, ne vidimo. Aha. Dobro. Aha, dobro, to on je u redu. Adela kaže, lako je tebi, ti si čarobnjak. Kad bi znala koliki si ti čarobnjak isto. Evo, Jasmina kaže, i ti si čarobnjak, bravo, to je to. Dobro. Dobro. Kaže Jelena, ja se sjećam segmenata, imam fleševe, ali vežbam da zapamtim ceo san. Super, odlično. Znači, uživaj i vežbaj. Ako uživaš dok vežbaš, ja podržavam to. Kaže, tačno je za priču bolje je ćutati nego što svi čudno gledaju kad pričam san. Pa dobro, ti nađi neko ko ne gleda čudno. Lela kaže, u snu se ponovo vrati trenutak emocija od pre 20 godina. Pa jeste, to je zapravo ono što je stvarno. Što ne može nikada proći. Mi možemo da ga zaboravimo pa da se setimo. Ali ne možemo, kako se zove to, kako da kažemo da ne postoji. Znači, to je to. Nikola kaže, kidnapujem te na kafu, brate. Naravno, brate. Ali ako pijem kafu, ja pijem kafu samo sa gatanjem, bez toga ne, tako da znaš. Dobro. Adela kaže, Boki, što se lepimo za plafon, što ne za pod? Pa, pravda ti kaže, nemam pojma. Ali možda zato što s plafona može da se doživi taj moment da vidiš svoje telo u krevetu, a sa poda nekako malo teže, možda zbog toga. Biljana kaže, zdravo Bilja, kaže, neke ljude u fizičkom svijetu pokušavaš da izvučeš, ali oni se sami vrate u svoje niske frekvencije čim ih pustiš. To je tačno. To smo doživjeli jako puno puta. Ali ono što smo doživjeli još više puta, ovo kažem za sebe, da sami sebe pokušamo da iščupamo pa se opet vratimo u neke te stare šablone ili misli, tako nešto. Tako da, definitivno, ako čovjeku ne predstavlja uživanje, zadovoljstvo, neku radost, da nekog čupa ili vadi iz tih njihovih govana, onda to možda ne bi trebali da radimo. Možda. Da. Ali što se tiče nas samih, mi da hoćemo, mi ne možemo da odustanemo. Interesantna stvar, od drugih ljudi mi možemo da odustanemo, ali od sebe nema šanse. Sebi ćemo uvijek dati još jednu šansu. Koliko god to zvučalo da to i nije tako jeste, od sebe nema šanse da odustanemo. I to je jako dobro što je to tako. Aha, dobro. Radovan kaže, da li je to delimična projekcija? Aha, to je bilo ovo kad sam pričao, kako se zove, kad sam vidio sebe vjerojatno sa plafona, ja pretpostavljam je to. Ne, to je također, znači, moment kad sam ja prestao da osjećam fizičko tijelo, od tog momenta je počelo vantelesno iskustvo. Pitanje je samo koja je vrsta. Da li vidiš fizički svijet onakav kakav jeste, to se zove mentalna projekcija, ili vidiš neki svijet koji liči na fizički, ali nešto ispomeran, to se zove astralna projekcija. Pa onda kad izađeš van kuće, onda čuda svakakve imaju. I to su sve vrste. Ali to je vrste vantelesnog iskustva. Znači, to su samo vrste. Ali vantelesno iskustvo počinje onog momenta kad čovjek više ne opaža fizičko tijelo, a i dalje je svestan. Od tog momenta kreće vantelesno iskustvo. Pa šta god posle toga. Eto. Dobro. Olivera kaže, pozdrav Bože, da li mogu dobiti odgovor, da li si ikada u svom iskustvu video ljubičasta prostranstva? Jesam.
puno bi mi značilo da govoriš, pa dobro, ako ti puno znači, mogu da kažem da jesam. I ljubičasta prostranstva sam video najviše, ja sad ne znam da li zbog čega je, ali najviše sam video kod bića, kada tek izađu iz onog što ja zovem niži astral ili iz čistilišta pakla, kako god, tek kad izađu naprave tu promjenu ka nečemu svetlijem. I taj nivo, znači kroz koji oni prolaze je nešto što jako liči na ovo što si ti sad meni rekla i podsjetila me, hvala ti, na ljubičasto prostranstvo. Kao da moraju da, ne mogu da kažem da prođu kroz to, ali nekako tu sam ja video to, eto, između ta dva, eto, da kažemo, nivoa svjesnosti. To nije nivo svjesnosti, to je samo kao, bukvalno kod tuširanja neko se neće, ne znam kako da opišem. Ali prostranstva su ogromna, tako je. Ok, pričat ćemo o tome. Hvala, Rivera, pozdrav. Radovan kaže, stvaranje svoga puta, to ti je dobro, momčino, kao i ostalo normalno, to je astralno. Pa da, stvaranje svog puta, da. Ja sam siguran, znači, da ljudsko biće, ako mi dalje sebe smatramo ljudskim bićem, da ona, samo ljudsko biće, ne da ono stvara i da kreira svoj sopstveni životni put i život. Ja sam siguran u to da ljudsko biće i samo sebe stvara. Ono što mi mislimo da mi jesmo i što mi tumačimo sebe, da mi osjećamo, kako mi osjećamo da mi jesmo to. Taj neki naš avatar, ovo što mi zovemo ovo fizičko telo ovdje, to sam ja, razumiješ, to je moj to je moje osjećanja, to je moj život. To je sve stvoreno od strane nas samih. Da smo mi takvi kakvi mi jesmo. I interesantna je stvar da mi imamo više slika toga što mi vidimo. Sa jednim čovjekom smo ovakvi, sa drugim onakvi, u ovoj situaciji smo ovakvi, onakvi, a sve jedna ista forma. Kako je to moguće? Pa moguće je, zato što smo mi jako široki i moćni. Mi možemo sve što mi hoćemo i što nećemo. I to možemo, razumjeti. Tako da, mi možemo i sami sebe stvaramo. Sanja Đokić kaže, dušo draga, moja žena, kaže, ovo ti je najbolji live do sada. Da li je moguće? Pa dušo, ti to nekako uvijek kažeš, tako da, ali, pošto imam jako puno povjerenja u tebe, verujem ti na reč. Slatka si. Dobro. Ema kaže, dragi Božidare, ovo je izvan višeg astrala. Pa da, to je iskustvo koje ne mogu da kažem da je viši astral, više se ne bavi pojedincima. O tome se radi, ne bavi se više da ja idem i putujem negdje i to je avantura. Znači ovo je, ovo je ono što sam pričao, sad da ne ulazim. Kaže, dobro, izvan višeg astrala sam čula da su neki išli iz ovoga izvorno stanje. Dobro, praznina puna potencijala. Aha, praznina puna potencijala. To je nešto drugačije. A šta misliš, je li moguće ići direktno do toga bez odlaska u normalan astral? Hvala ti živo. Pazi, ja smatram da je to je ono što je stvarnost. To je ono što je zaista stvarno, da kažemo. Znači, ta blaženstvenost, to mogu da kažem da smo i mi. Mogu da kažem da i mi spadamo u tu blaženstvenost. Mi smo deo svega toga, definitivno. Znači, ne mogu kažem za sebe da sam ja ta blaženstvenost, zato što nekako ja sad znam da sam ja deo toga. I ja sam toliko zadovoljan ja sam prezadovoljan što sam ja deo toga. Znači, ne mogu da sebi ego stane do te mere da je on to blaženstvo. Znači, ako je on to blaženstvo, onda je sve što postoji blaženstvo. Eto, to je to. A ti kažeš da li je moguće ući u to stanje ili nivo bez odlaska u normalan astral. Naravno, ali za mene, za Božidara, to je bio jedini način da ja tako nešto doživim na taj način. Jer ja sam hteo postepeno, ja sam hteo dokazi i to lični dokazi. Ne da meni neko to priča ili pokazuje, nego da ja vidim sam da ja to iskusim. A hoćeš sam da iskusiš, tako? Sad ćeš kroz sve da prođeš. I onda niži astral, srednji astral, viši astral, mentalne projekcije, blagosloveni svetovi, mehur svetovi, mentalne dimenzije, znači beskrajne mentalne dimenzije, znači osjećajne dimenzije, znači to je, Bože, sačuvaj, to život u vizije, kroz seće, kroz memoriju, to se ne zna šta se tu radilo. I onda klik, onda sam bio spreman, ok, ajde vidimo šta to ima još, razumeš? Kad ono šta to ima još ima, krk imam ja još, razumeš? Što ne samo. Da, tako da je apsolutno moguće. Fora je o tome, sve zavisi od toga kakvi smo mi kao pojedinci. Znači, ako ti
Ako tebi se ovo dele, ko da prolazi kroz sve te nivoe, čoveče, razumeš, daj bre da to odmah doživi, pa onda naravno da je za tebe to moguće. Znači ti sama sebi, što smo malo pregovorili, ja opet kažem, to je moje viđenje, ne tvoj potencijal je ko zna koliki, ali moje viđenje da ti sama sebi daješ dozvolu da ti to iskusiš na takav neki način, na drugačiji od bilo čijeg drugog. I to je fenomenalno po meni, to mi je fenomenalno, da. Dobro. Bojan Rakić kaže, au bre, ovo i dalje traje. Pa da, momče, ali uvijek ima na X tamo da možeš da izađeš, razumiješ? Da. Olga kaže, sjajno, bilo bi dobro da izvojiš ovaj deo da pričaš o iskustvu blaženstva kao kraći klip za YouTube. Hvala Olga, pa možda se to i desi, kaže, dobro. Tom kaže, jesi možda nekad video unutar sebe cijeli univerzum tako za kosmičko jaje? Kosmičko jaje, ovo je interesantna stvar iz meni još jedne osobe poznatog razloga. Hvala ti na ovom pitanju. Pa doživio sam da sam stvorio razne svetove, univerzume, kako bi to rekli, da sam ih stvorio tako, ja ne znam kako sam ih ja stvarao, ali ja sam ih stvarao na sebi svoj sve način i drugi ljudi su to doživljavali također. A fora je u tome kad ti kažeš da si unutar sebe video cijeli univerzum, pa to je možda slično ono što sam malo prepričao, to blaženstveno iskustvo, znači da jednostavno sve vidiš kao sebe. Da je sve unutrašnjost i ti si ta unutrašnjost i da ne postoji ništa drugo, to ti to. Ali cijeli univerzum sa zvezdama, sa suncima, to sam vidio puno puta. Da. Hvala ti na pitanju. Dobro. Da, ovdje ima jako lepe divne poruke, ljudi hvala, nego ja čisto čitam pitanja, samo ništa drugo. Dobro. Adela kaže, Boki, dobro, to si isto i ti, Adela, da znaš. Kaže, Tatjana, da li bi mogli reći, upoznaj sebe i znaćeš sve druge? Pa definitivno bi to mogli reći. Jer čovjek kad upozna sebe, onda više nema šta drugo da upozna. O tome se radi. Ja mislim da je to definitivno tačno. Zoran kaže, to je stanje blaženstva koje se doživao čisto stanje svijesti. Pa eto, moće, da, hvala. Kaže, nisi imao verovatno ni misle, to jest imao si totalnu kontrolu nad njima. Pa nekako sam ih video, mogao sam da vidim kako izgledaju u oblicima. Da sam sam sebe video da je to u stvari samo jedna kreacija, ništa drugo, da. To je tačno. Da, pa da li sam imao totalnu kontrolu nad njima, nije bilo vezano za kontrolu, nekako ne možeš da kontrolišeš ti samog sebe, jer čovjek može da kontroliše nešto što nije on, ali ono što je on, to ne može da se kontroliše, to je beskonačno. Mislim, nema potrebe za tim, kaže, dobro, ali kaže, teško da se to opiše. Pa jeste, jako teško, ali slatko je opisati poneki put. Kaže, ja sam nešto slično doživeo pre 2 godine, ali bez blaženstva. Dobro, drago mi je da si nešto slično doživeo, super, sjajno. Kole, kaže, hvala na deljenju, Kaže, vratio si i mene u moje iskustvo koje je skoro isto, a desilo se na ono gdje sam ja posle te spoznaje Brahmana, čiste svesti, Atmana, višeg ja sebe, dobro, je da krenem da izučavam svevišnju božansku ličnost, kroz vede, uglavnom i gnosticizam, pa to kao božansko da izučaš kao Boga, hrišćanstvo, budizam, šamanizam, dobro, kaže, da li imaš želju da upoznaš svevišnju ličnost? Ja, majko, da li imam želju? Hvala ti, Kole, na ovom iskustvu tvom što mi kažeš i kad me pitaš da li imam želju da upoznam svevišnju ličnost. To je jedno pitanje koje mi se nekoliko puta postavilo u vantelesnim iskustvima, slično pitanje, kao recimo duha iz lampe sad da upoznate i on kaže, reci mi tvoju želju. Ja sam, Kole, čisto da ti kažem, znači što se tiče želje, pošto je ovo pitanje vezano za želju tvoje, a ja nemam više želje takve vrste. Nemam više takve želje. Tebi mnogo hvala na ovo što mi nudiš. Sa poštovanjem i sa ljubavlju ću propustiti. Hvala. Ja sam svoje želje ispunio. Hvala ti. Sandra Vuković kaže, gledajući na to, da li si imao iskustva u mnogo različitim svetovima, da li postoji neki svet, ako mogu tako da nazvati, u kome bi ti rekao za sebe da ti je najdraže i zašto? Hvala ti za svu inspiraciju koju deliš sa nama. Pa pazi, u potpunoj iskrenosti ja mogu da kažem da je to bilo koji svet gdje sam ja sada i ovdje. Ali ovaj svet mi je, ajde kažemo, ovaj svet.
ovaj avatar, ovo telo ovdje mi je drago definitivno, meni kao individu i kao Božidaru, i samim tim i ovaj svijet ovdje. Znači, kad ti kažeš za koji bi svijet rekao da ti je najdraži, ja sada znam da je svijet, bilo koji svijet gdje je, on je odraz mene samoga. I onda ja mogu sada kažem recimo da se meni više sviđa moj um nego recimo moj osjećaj ovoga ili onoga. Ali to je kao kad bi ti meni sad pitala koje dete svoje više voliš. Mislim, u iskrenosti uvijek imamo neko omiljeno naše dete, ako bi imali. Ali ne mogu da kažem zaista da ima neki najdraži. Ovaj mi ovdje, zato što me ti pitaš ovdje u ovom svijetu, onda mogu da kažem da mi je ovaj svijet izuzetno, izuzetno drag. To mogu da kažem, definitivno. Eto. Hvala ti na pitanju. Dobro. Da vidimo ovdje još par pitanja ima, pa završavamo. Aha, Goran kaže, da li si ikad osjetio miris duše koja je do tada bila 17 godina u astralu i došla da se oprosti sa mnom? Aha, ne znam da li je ovo pitanje za mene, momče, ili nekom drugom si postavio, ali svakako sam pročitao, tako da eto, da. A Lela kaže, potvrdio si da je sve unutra, pa tako i astral, odavno to zna. Pa naravno, nije to tamo negdje. Naravno. Ali pazite, ako mi kažemo da je sve unutra i da je astral unutra, trebalo bi, zaista bi trebalo, da se zapitamo također, a ovaj svijet ovdje, je li on s polja? To bi trebalo isto da se zapitamo. Ako je astral unutra, i snovi unutra, i vantelesna su iskustva unutra, i svi ostali svetovi su unutra, možda je ovaj svijet isto tako. To je to. Tom kaže, hehe Bože, nisam ja video kosmičko jaje, pitan za prijatelja. Da, znam, razumijem se, da. Desno kaže, pozdrav svima, obično gledam objavu natrag i super su, ali ovaj put sam upala direkt u live, wow. Dobro. Kaže, imalo sam spontane izlete, nešto što bi moglo biti astral ili lucidno sanjanje, ali davno, to mi je bio poticaj za duhovni rad. Ja mislim da je to najbolji posticaj za duhovni rad, što ti kažeš, i jako divna, ako bi davali uopšte poentu i svrhu bilo kom snenom ili vantelesnom iskustvu, je to za taj duhovni, u stvari, napredak, rad ili osvešćenje, možda bolje reći, da. Olivera kaže, hvala na odgovoru, prati me ljubičasta boja. Aha, ljubičasta boja, to je transformativna neka energija izgleda. Nemam iskustva astrala, stalno sanjao. Možda imaš sanjom bliske duše koje se otiče iz ove dimenzije i često mi daje instrukcije da li to se tebi dešava, drago dušo. Dešavalo mi se, to ću da kažem samo. I sve se svodi na svetlost. Kažu, mi možemo doći kad poželimo kod tebe, ali ti kod nas ne. Dobro. A to su mudre duše, da. Kole kaže, jesi car, nisam nudio ništa tipa Hare Krishna, samo sam radoznao. Da, razumijem, ali jednostavno tvoje pitanje me inspirisalo da odgovori na ovaj način, nema zameriš, molim. Dobro. Ti si najinteresantniji lik. Dobro, hvala. Dobro. Pozdrav i živo sam tvoj live. Pozdrav i tebi, brate moj. Radom kaže, Božo, a Božidare, to bivanje u višem astralu i poziv da kreneš višem iskustvu, nisam ispratio. Da, u višem astralu i poziv da kreneš. Pa sad ne znam tačno šta me pitaš, ali definitivno možeš, kako se zove, da to vidiš kad budeš gledao ovaj video. Biće na YouTube-u, tako da vrati nazad pa naći ćeš. To je to za večeras, dragi dobri duhovi. Hvala vam što ste bili sa mnom i sa svima nama zajedno ovdje i uživali, i družili se i postavljali pitanja i slali divnu ljubav, vidimo ovdje, znači hvala vam puno na tome. Nadam se da sam i ja mogao da ispratim sve to i eto, šta drugo da kažem sem nema nikakvog razloga za brigu. Znači sve je tačno onako kako treba da bude i bit će još i bolje. Vidimo se, ćao.